Volim da vozim kroz Srbiju. Uživam u ovoj lepoti. Kad vidim puteve, vidim koliko smo napredovali. Dok vozim od mesta do mesta, srećan sam kad vidim koliko se radi i gradi. Mi danas gradimo nešto posebno. 112-113 km koji spajaju koridor 10 i koridor 11, zapadnu i istočnu Srbiju. Evo i ovaj Moravski koridor što su obećali. Nama iz Čačka je to jako važno. Napravit će ga. Kad Vučić nešto obeća, on to ispuni. Putevi su ono što spaja ljude. Aleksandar Vučić, za našu decu.